Da li je bolje da nekog zavoliš koga ti srce ne voli ili da pustiš srce da voli, a dušu spremaš za tugu, za boli? I da li si srećan ako sa nekim ima život miran ili ako pored nekog letiš, a vetra ima, let je nemiran? I da li znaš koliko vredi tren kad ruka ti drhti u nečoj ruci, a nekad nekog pod ruku držiš po nekom razumu, po pedigreu, po preporuci? I da li oni sati kad se do neba zaljubiš isto traju kao i oni kada samo ljubiš? I da li želja da nešto večno traje ostaje u tebi i kad sve nestaje? Nula nije ni minus ni plus. I zato je nula jer nema srce, nema puls. I tako, srećan si, misliš da imaš sve, a ja za nemir živim, navučen na svog srca damare. I najsrećnije trenutke spreman sam tugom da promenim. To je moj život i nikad neću to da promenim. I nek traje zauvek ili možda tren samo za ovaj osjećaj. Spremni smo i život da damo. Mogu sve sa tobom, bez tebe ne želim ništa. I nisam rođen za kompromis i ne krivim srce u skloništa. I ako si ikad desi i ova ljubav nestane i postanemo obični kao drugi, ruka teška nam postane. I ako ikad uspeš da vidiš kraj, molim te, idi, kreni. Ne možemo mi nikad biti nule, pa nismo za to Bogom spojeni.